zime. Na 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 na. Sali detektiv svaki slučaj istražuje. Na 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 na. Jedva čekam danas popodne. Uverena sam u pobedu na takmičenju pečenja kolača. Ne verujem da će tvoj kolač s biberom i karijem da pobere simpatije. Slušaj, Biber je naš prijatelj. Nimalo ne zaslužuje loš glas koji ga bije. Pa ja polažem nade u svoj punjeni želudac. Iznenađenje Haggis, ovčiji želudac punjen božićnim pudingom, suvim smokvama i ukrašen anisom. Sabotaža, propast. Šta? O čemu pričaš? Naši kolači su isečeni, pojedeni, iskaženi, uništeni. Ne! Moj želudac iskasapljen je. Da, i nije samo on stradao. Znaš šta me stvarno ljuti? Ko god je to uradio nije čak ni probao moju tortu. Tragovi nisu ukazali ni na šta, zato treba da ispitamo svedoke. Što ne bismo počeli od organizatora takmičenja? Eno ih tamo. Zdravo, drugari. FBI preuzima slučaj, ali treba da nam ispričate sve što znate. Ovo je užasno i to upravo kada smo dobili dozvolu da organizujemo nešto, a da nas direktor ne proverava. Znate, obećali smo mu da će sve da teče glatko, a sad je sve upropašćeno. Direktor više nikad neće da nam veruje. A da, a onaj koji je to učinio nije se tak ni sakrio. Kako? Radi se o Bobu. Dok su Louie i Albert pravili raspored predstavljanja kolača, u ogledalu sam vidjela Boba kako ulazi u kuhinju. A kad je izašao, ruke su mu bile umazane šlagom. Preostaje samo da ga nagovorimo da prizna. Bobe, znamo čitavu priču. Upropastio si takmičenje u pravljenju kolača. Treba da se izviniš i nadoknadiš štetu. Ja sam potparol nas, organizatora i nije lepo to što si uradio. Upravo tako. Bobe Capone, ti si čudovište. Mora da ste šiznuli. Svakako biste dobili 0 iz pečenja kolača. Neko od vas je čak napravio nekakav kolač s biberom. A, misliš na Salin kolač s biberom i karijem? To dokazuje da si bio na mestu zločina. Ne, to dokazuje da imam ukusa. Treba će ti nešto bolje, Mek Adame. Pa moj smrdometar pokazuje da ti dah miriše na čist kakao za čokoladu. Pa, nisam jedini na svetu koji jede čokoladu. Ne, ali si jedina osoba jutros viđena da ulazi i izlazi iz kuhinje. A ovdje su mi i svi dokazi. Taj šlag na tvom rukavu istovetan je onom kojim su ukrašavani kolači. Zrno pirinča ti se zaglavilo između zuba, a mikrotrag čokoladnih brkova vidljiv je iznad gornje usne. Dokazi ne lažu. Ups, upravo sam progutao dokaz. Bobe, ipak imamo svedoke koji su te vidjeli. Zar nije tako, drugari? I to su vam svedoci? O, mnogo sam se uplašio. Lažov, lažov i lažov. Lazov? Kakva drskost. Stvarno je preterao. Treba da ga prijavimo. Idemo do direktora! Do direktora! Ne možemo do direktora. Obećali smo da nećemo da ga uznemiravamo do početka takmičenja. Da, ali ovo su vanredne okolnosti. U redu, društvo, ako insistirate, idem ja kod direktora. Ja nemam čega da se stidim, samo da obavim jedan poziv i idemo. Prigovor, ovo je strašna zloupotreba pravde. Nameštaljka, moj klijent je nedužan. Zdravo, Anguse, uradit ćemo ono što smo se dogovorili. Ali ko je ovo? Ja sam Angus QC. Pošto u školi postoji detektivska agencija, onda treba da postoji advokat koji će da štiti nedužne. A moj klijent je upravo to, nedužan. Gde je sudski izvršilac, gde je optužnica, prigovor? Samo polako, imam svedoke. Svedoke? Misliš na đaka koji je u svojoj knjižici menjao ocene? Ili na onu s puškicom za test iz fizike? Ili na ono koji je falsifikovao potpis svoje majke u izveštaju? Svedoci su diskreditovani, stoga zahtevam da slučaj bude odbačen. To nema nikakve veze. I još nisi iz našeg razreda, nemaš prava. Ometanje pravde. Ovo je kršenje procedure. Prigovor i prigovor. Šta se to događa? Zar ne završavate svoje kolače za takmičenje? Upravo tako, gospodine. I zato je stvar hitna. Nekoliko dolazak školskog inspektora koji se sam pozvao na degustaciju kolača. Radi se o Sunny Bollywood, poštovani. Naterala je Boba da dođe do vas. Ovo je čisto zlostavljanje visosti. Anguse, smiri se. Možeš li da mi pojasniš? Gospodine direktore, iza mene su 3 svedoka koji... Stvarno?
Misliš da je trenutak da se igraš detektiva baš pred dolazak inspektora? Idi i pomozi Karloti da za takmičenje dovede u red menzu. Šta misli Bob s tim svojim advokatom? Ovo je čista lakrdija, svi dokazi ukazuju na njega. Nećemo da odustanemo od toga. Nema šanse da Bob iskoristi ovo kako bi radio šta i kako hoće. Ali imam osjećaj da smo se zaglavili u ćorsokaku. U svakom slučaju šteta je već učinjena. To nije opravdanje. Svaki zločin treba da bude kažnjen. Prvo treba da otkrijemo njegov motiv. Možda je hteo da se postara da pobedi u takmičenju. Imamo još nekoliko pitanja. Kakav je koledž Bob planirao da peče za takmičenje? Ovo je čudno. Njegovo ime nije na spisku, a svi đaci bi trebalo da učestvuju u takmičenju. Pričao mi je kako će da pravi kiseli kupus, ali sam mu rekao da se takmičimo u pečenju kolača. Nije valjda da ćete da nastavite istragu. To je užasno. Otkad je nastao advokata, ništa ne možemo da uradimo. Naravno da možemo. Nećemo dozvoliti da nas svađaju. Bobe, ovog puta ćemo ozbiljno da razgovaramo. Stanite, zabranjeno vam je da se približite mom klijentu. Ako ne poštujete zakon, obavestit ću direktora. Sud se povlači. Tišina, napustite sudnicu. Dobro društvo, držimo se zajedno. Vi svedočite protiv Boba, a mi vam obezbeđujemo ličnu zaštitu. Bob je gotov. Nikako. Njegov advokat kaže da ima dokumenta o nama. Već svima razglašava kako Albert spava sa medom. Rekla bi da se svako brine za sebe. Alberte, nema pobede bez žrtvovanja, a i mi ćemo da budemo tamo. Ako radimo složno, možemo da pobedimo. Ne, u zamci smo. Njegov advokat kaže da ima podatke i o SBI-u. Podatke? Mi nemamo čega da se stidimo. Evo našeg organizacionog komiteta. Znate, baš bih volio da pogledam te kolače. Ko će da me povede u kuhinju? Samo tren. Šiva kaže da nije dobro videti kolač pre degustacije. Pa, Sali, oduševljen sam što učestvuješ u takmičenju. Bićeš izvrstan konferencije za takmičenje, zar nije tako, deco? Kakav entuzijazam. Izgleda da si postala zvaničan konferencije. Jedva čekam da se baciš na posao i dođeš do stola. Sali, stvari stvarno izmiču kontroli. Ne možemo da otkažemo takmičenje jer dolazi inspektor. Svi ćemo da budemo u stvarno ozbiljnoj nevolji. U redu, super mega vrhunski plan izbavljenja. Vas troje potrudite se da sačuvate kolače. Duvi i ja ćemo da se pobrinemo za Boba. Idemo! Treba da doznamo kako je njegov advokat došao do podataka o svima nama. Mora da ima špijuna. Izvolite ono što ste tražili, savjetniče. Odlično. Nađi neki trač o SBI-u. Time ćemo da pokrijemo svoja leđa. Važi, savjetniče. Pratite se za sad. Angus koristi usluge špijuna. Hajde da ga pratimo. Kevina plus Calvin jednako je prava ljubav. Odlična priča, ali nemam ništa o SBI-u. U redu, ako hoćemo da uhvatimo krivce u njihove sopstvene zamke, treba da upotrebimo njihovu taktiku. Ali Sali, to je protivno pravilima SBI-a. Znam, ali beznadežne situacije zahtevaju beznadežne postupke, a ovo je prilika koju treba da iskoristimo. To! Evo, a koga ćete sada da ucenjujete? Povucite se, ovo je privatan posed. Direktor će da vas osudi zbog upada u školsku kotlarnicu. Aha, on je moj advokat. Svi ćete vi meni ići na sud. Ne slušajte ga, on samo preti. Oni su obični prevaranti. Šunjalo, on je odgovoran za otkrivanje vaših tajni. Angusu, koji je te informacije iskoristio za pravljanje dosije o svima nama i tako pripretio svedocima da ne otkriju sabotažu. A mozak čitave operacije je Bob. Ali zašto? Zato što Bob nije mogao da napravi kiseli kupus za takmičenje, pa je rešio da sabotira takmičenje. Da, istina je, bila je to Bobova ideja. Se veži, šunjalo, spremaš se da sve otkucaš. Prekasno je, Bobe, sredili smo te. Ima da platite za ovo. I dalje imam dosije o svima vama. Angus, idi do direktora i otkri sve tajne ove radoznale dece. Nemamo šta da krijemo. Ništa, jesi li siguran? I SBI je malo njuškao. Pošto insistiraš, Bobe, reci nam kuda ideš svake srede između 5 i 7? Nemaš prava, to je poverljivo. A Šunjalo? Šta Šunjalo krije pod svojom kapom? A šta Angus QC krije? Prigovor. Nismo upućeni u postojanje najnovijih dokaza. Zahtevaću ponovno suđenje. Prigovor! Prigovor! Dobro, da vidimo te fotografije za uspomenu.
Dakle? U redu, sabotirao sam takmičenje u pečenju kolača. Ja stvarno volim kiseli kupus, ali nije trebalo da preterujem, žao mi je. Dobro, Bobe, ali izvinjenje nije dovoljno, treba da nadoknadiš štetu. A ni vi nećete proći nekažnjeno. Ali Angus me je prisilio da mu iznosim tajne o drugim đacima. On je pravi krivac. To nije istina. Bob je mozak operacije. Priznao je. Dajem ostavku. Evo, nećeš, otpuštam te, a i tebe otpuštam. Prijatelji, sve je sređeno. Krivci su priznali, a Angusova dokumenta su uništena. Hvala ti, Sally. Uvek sam imao poverenje u tebe. FBI nas je spasao. Ne, svi smo tome doprineli. Bili smo složni i ujedinjeni i tako stali na kraj Bobovoj bandi. Krakatoa, čokoladni vulkan ukrašen lavom od savršenog sosa od pomoranđe. Camembert šerbet prekriven čokoladom i Albertov specijalitet Tornado, ukusni sufle od crvenih bobica lagan poput povetarca. Ponosan sam na tebe, Sally, i na čitav razred. Ovi kolači su fantastični. Dragi moj direktore, vaša škola je organizovala takmičenje najvišeg stepena. Hvala vam, mlada gospođice Sally. Gospodine, hvala, ali to nikad ne bih postigla bez pomoći čitavog razreda, organizacionog komiteta i naravno FBI-a. Slučaj okončan. Sally je njeno ime, Bollywood prezime. Na, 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 na.